Pre svega se zahvalim kolegi na lepim rečima, čestitkama. Ja bih čestitao svim akterima utakmice koja je stvarno bila više nego korektna i mogu samo da kažem da mi je žao što je ovaj momak iz jedne totalne nesmotrenosti, znači ne bez ikakve namere ovoj situaciji možda da ide damo gol, dobio tu povred, nadam se nije teže prirode. Što se tiče same utakmice, pa znate kako, nešto smo, nismo bili kao što možemo da budemo, to je neki moj utisak, da ne bude sada nešto ja posle ove pobjede mnogo filozofiram, ali imamo uvek problem s tim ulaskom u ritam utakmicu. Oni su dosta kroz prastu probali da kontrolišu, nisu nas nešto mnogo ugrožavali, ali su imali neki, eto, prividan, nije prividan, imali su posed. Prva situacija je Duje sjajno reagovao, posle smo podigli na 2-0, mislim da smo već u tom, ne znam, 30 neku minutu dosta stvari radili i posle smo kontrolisali dosta stvari s nekim stvarima gde smo bili onako dosta gusto iza lopte, pokušavali iz kontranapada. Možda što je treća utakmica u ovom kratkom periodu da je očigledno dala da je uzelo maha malo i da su igrači malo ušli u neki umor, tako mi je to delovalo. Sad, sve u svemu zadovoljan sam sigurno pobedom jer sam znao da neće biti lako i pripremao sam ih evo od četvrtka, odnosno do utakmice posle Kolubare za ovu utakmicu i ono što sam rekao i na konferenciji, da, što je kolega pomenuo, da su ta četiri boda koji su oni imali u rukama, oni su samo bodi za nas, tako da je ta tabela bila u prividu malo, da smo mi kao neki veliki favoriti, uopšte nije bilo tako, ali sve u svemu moram i da istaknem još jednu stvar i to mi je baš veliko zadovoljstvo da se prvi put ove godine, odnosno ove sezone, sačuvamo mrežu, odnosno ne primimo gol, što je negde znak da smo se takmičili, da smo se istakmičili i uradili neke stvari koje igrači možda manje vole da rade, a to je da izađu, da pokrivaju neke prostore, da brane itd. Sve u svemu, dobar rezultat, dobra utakmica i eto, kažem još jednom, čestitke igračima.